Država opet prodaje BIP. Početna cena je oko 35 miliona evra. Naslednici nekadašnjih vlasnika još jednom upozoravaju da prodaja nije prihvatljiva dok se ne namire njihova decenijska potraživanja. Nije ovo prva prodaja Beogradske industrije piva. Prva je propala pred 10 godina, a ovaj pokušaj svima jasno sa pivom neće imati mnogo veze. Jelena Kikić o novoj epizodi prodaje jedne od najatraktivnijih lokacija u Beogradu. 120 godina je prošlo od dana kada je 1850. poteklo prvo beogradsko pivo. Od Bajlonove pivare na Skadarliji, Vajfertove na Padini Topčidera, preko rekonstrukcije i modernizacije u posleratnom periodu... Razvojni put BIP-a po svemu sudeći ovog leta će biti prekinut. Oglas o novoj prodaji giganta u stečaju, na čijem propadanju se dugo radilo, u zemlji ljubitelja piva malo koga je iznenadio. Ni najave da bi umjesto fabrike na domak Dedinja uskoro mogli da niknu stanovi, nikoga ne čudi. Ali BIP nije od juče. Nastao je pre više od 180 godina kad se znalo šta je čije. Bogdan Veljković strpljivo čeka da mu se vrati ono što je njegovoj porodici pre nacionalizacije pripadalo. Imali su udeo od 42% u BIP-u i 4 hektara zemlje. A to sad neko drugi nudi na prodaju. Moram da čekam da vidim ko je kupac. I ona kako je... Ako je stranac, on će imati problem, jer ja sam Amerikanac, a moja sestra je evropska, dakle, evropljanka, francuskinja, i mi ćemo, naravno, da van ove zemlje, jer ovde sudovi su potpuno koruptirani i to je gubljenje vremena da radimo išta. Dakle, ja, ako je stranac, ja ga čekam. Ako nije stranac, zaista mene zanima da vidim šta je, ko je taj ko će da iskašira 35 miliona evra. Da vidimo odakle te pare dolaze. Kako nam je objašnjeno, u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika postupak stečaja nad BIP-om otvoren je 2016. Što se tiče agencije, stečeni su svi uslovi da BIP pređe u privatne ruke. U vezi sa podnetim zahtevima za povraćaj imovine stečajnog dužnika, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao stečajni upravnik pribavila je od Agencije za restituciju obaveštenje da oduzeta imovina ne može biti predmet vraćanja u naturalnom obliku, usled čega ne postoje zakonske prepreke da se prodaja stečajnog dužnika kao pravnog lica sprovede. Za razliku od Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, od Agencije za restituciju nismo dobili nikakav odgovor, a Bogdan Veljković je odlučan. Ja bih izgubio vlasništvo ako bih potpisao da sam spreman da primim tih 500.000 evra. Obeštećenje, da. To nikada neću da uradim. To, izvinite, ako je to moja imovina vredila 300 miliona današnjih evra, da ja primim 500.000, to je poniženje za mene. I to neću da uradim. Procenjena vrednost BIP-a je nešto malo više od 4 milijarde dinara. Zatvorene ponude će se prikupljati do 16. avgusta u 11.45. 15 minuta kasnije biće otvorene ponude za prodaju BIP-a. Ja znam šta su moji preci stekli, dakle to nije kao Mišković ili Beko i tako dalje koji su stekli njihovo bogatstvo za par godine. Kod nas mi smo već 6 generacije, mi smo bili kreativni ljudi, mi smo se borili za Srbiju. Ja sam patriot i kao što branim interese, ne sada, jer šta da branim, jednu koruptiranu državu, to neću. Ja sam bio bankar celog života, dakle imam kontakte sa velikim institucijama, financijskim i tako dalje. Ja neću da reklamiram Srbiju zato što ovde je sve prljavo. I onda kako da reklamiram, ja bih mogao da pomognem Srbiji, ali neću, do sada. Ali kad se promeni režim, to će da se desi, onak ću to da uradim. Bogdan Veljković ima dokaze da ono što se prodaje pripada njemu i njegovoj porodici. Država kao da za to ne mari i traži kupca. A to nije prvi put. Srbija je u proces privatizacije ušla pre nego što je uopšte započela, kamoli završila proces restitucije, tako da se zapravo prodavala imovina koja je imala svoje zakonske naslednike, samo što se na to nije obraćala pažnje, nego se očekivalo da će oni dobiti kasniju restituciju u novcu, umesto naturalnu restituciju, to je da se njima vrati njihova imovina.
utilitaristička priroda je ono zapravo što je nenameravana posledica te moralne, da država ne treba da krade, nego treba da štiti imovinu, vlasnička prava svih građana, a to je zapravo što kada imate zaštićena privatna svojinska prava, vi onda imate mnogo bolju mogućnost da tu imovinu založite u banci, da je prodate, da neki drugi način sa njom raspolažete, da investirate i ulažete. Veljković od BIP-a ne nameravaju da odustanu. Predsjedniku premijerki i Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika jutro su podneli prijavu zbog kršenja zakona. Jelena Kikić, Newsmax Adria.